Pozdrav ljudi koji sam sa kanala Pro Gaming ljudi, danas igramo Clash Royale, samo to ime brat. Voz. Znači ljudi, imam ovo otvaranje specijalno Clan Chest plus Super Magicom, tako da mi krećemo od ovog Clan, mislim, da, krećemo od Clan Chesta pošto je slabiji, tako da idemo vidjeti. Evo poz za Barketa, poz za Drinketa, poz za Barket, ne, poz za da i nickname. Idemo sad ljudi. Idemo sad ljudi. Znači ja i moj brat ćemo u isto vreme. 1629 gola. 1629 gola, nakon. 12 majke. 3 furnica. 2 barbarian hata. 26 Tesla. 1 flint. 6 nema minut. 1 goblin. 80 snagana. 7 bombom. 134. Kubitera. 130, znači lango 134 minuna. I 3 golama. Nema ništa, nema legi, znači... Znači... Sada stvaram moj Super Magica, tako da ljudi, ja mislim da će biti dobar Super Magical i da očekujemo legi u ovom klipu, tako da idemo. 3. Da, imamo Dark Prince. Jao, minion horda. 65 jointa! 16 friza ljudi, da li je moguće da nisam dobio legi? Znači ljudi, lagno nisam dobio legi. Jebe mi ti Dark Princa, jebe mi ti život. Znači ja ne mogu da verujem. Znači sad ću ovo sve na level. Sad mi je, znači freeze level 4. Da li je moguće da nisam dobio legendarnu? Da li je moguće? Nije me htjelo, znači, ne mogu da verujem, evo mog deka, ja sam mislio sad će bude sad će bude neka legi, tako to, a u stvari je kraj ništa. Ljudi, sad ću da se krenem klip. I da ljudi, znači vraćamo se, znači nisam dobio, ali zato moj freeze na level 4, koji će mnogo da mi, znači, mnogo će da mi i pomaže, pošto imam dek sa freezom. Tako da ljudi, znači, nisam sada, ja sam mislao, bit će legi, sve tako, mogo sam i Clan Chesta, imao sam priliku, znači bili su koliko 20 rejera i onda trebalo i 2 epika, ima legi, ali nema ništa ljudi, nema treba sreće, ja znači nikad nisam dobio legendarno, moj brat je dobio Ice Wizarda, znači to ja nisam dobio iz moje ruke, tako da ne znam. Ne znam ljudi, ja ne mogu da verujem, znači čisto ne mogu da verujem, tako da ako vam se dopali postavite like, share, subscribe, a meni se uopšte nije svidio, što nisam dobio legi, znači tako da ako vam se dopali postavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu.